veliko mi je zadovoljstvo da sedim u ateljeu jednog izuzetnog slikara, Dragana Martinovića. Napolje je kišovito zimsko prepodne, a mi sedimo u ateljeu koji odiše duhovnošću, lepotom, vremenom u kome verovatno svi mi bi volili da živimo, a to nije ovo naše vreme u kome smo sada. I ono što je meni bilo uvek toplo i blisko kada sam gledao Draganove slike, evo sad imam priliku da sa njim ovaj razgovor obavim upravo u tom prostoru. I naravno, naš razgovor će početi razgovorom o slikarstvu. Dragan je pod stare dane, kao što ostalom i ja osjećam tu potrebu, odlučio da bude likovni pedagog. Da. Ti si dekan Akademije klasičnog slikarstva. U najboljim zrelim slikarskim i životnim godinama si odlučio da radiš sa mladim, talentovanim ljudima. I zamolio bih te da ovaj naš razgovor počnemo upravo tom pričom. Dakle, ta želja i potreba da svoje izvanredno znanje, iskustvo i osjećaje prenosiš na nekoga i kako uopšte došlo do ideje da se napravi akademija koja će se baviti klasičnim slikarstvom u nekom bazičnom... Sve priče, naravno, počinju iz detinjstva. Moj otac je bio pozorišni reditelj koji je slikao. I družio se iz rane mladosti s Milićem od Mačve. U našoj kući su se počeli okupljati ljudi iz Mačve koji će se kasnije znati i zvati Mačvanska slikarska škola. Sve do zidanja kule Milića od Mačve 70. godine, sav taj svet je uvek dočekivao Milića u našoj kući. Ja sam sa 15 godina postao član Mačvanske slikarske škole i proveo lep deo života u tom okruženju i kraj Milića od Mačve. Milić od Mačve je bio jedan veliki i umetnik i zanesenjak, jedan veliki maštar koji je u meni usadio ljubav prema klasičnom slikarstvu, kao što to činio i moj otac, i koji je u meni uvek pokretao snove o onom vremenu kad je Leonardo da Vinci bio dete, kad je Leonardo počeo da uči sa 9 godina i postao majstor sa 25 godina. I ta priča me ceo život pratila. 83. godine, posle završene akademije, sam stigao u Šabačko pozorište jednim spletom okolnosti, proveo dve lepe godine sa jednim iskustvom vezanim za pozorište, ali sam i kao dete proveo dosta vremena kraj oca u pozorištu. A onda dolazim u Sremsku Mitrovicu sa mogućnošću da biram sebi posao. Rečeno mi, smisliš šta želiš da radiš, trebaš nam u ovom gradu. Takva želja se redko dešava. Ja sam poželeo sam da napravim jedan likovni studij. U Kulturnom centru Sirmi Mart sam ravnih 10 godina radio sa mladim talentima. Naravno, iz sna u san, san raste. Poverovao sam da će ti mladi ljudi koji su tog momenta bili 5. 6. 7. osnovne škole jednog dana biti moje kolege i da ćemo jednog dana imati svoje slikarsko udruženje koje je to danas Udruženje likovnih umetnika ESNAF i da će kruna svega toga biti jedna akademija. Koliko sam u to verovao, doživeo sam u svojim snovima materializaciju tog objekta, pored silnih skica, pored zemljišta koje sam ja kupio. Međutim, okolnosti i vreme u kojem mi živimo su jednostavno srušili moje iluzije i ja sam jednog momenta odustao od svega toga. Ali sam želeo mnogo, mnogo, mnogo dugo, 25 godina. Nije prošlo ni mesec dana od kad sam počeo da mislim o drugoj jednoj stvari. Pojavi se Aleksandar Andrejević iz Novog Sada, onda je bio direktor sajma Novosadskog i kaže ja imam potrebu da napravim likovnu akademiju ili pravim univerzitet. Jedan od tri minimum fakulteta mora biti Akademija umetnosti. Da li bi ti prihvatio to? Naravno, ja sam prihvatio. Postavio sam uslove. Jedan od uslova je bio da ja napravim taj program i da ja primim ljude koji će sa mnom raditi. Ta akademija pri univerzitetu Edukons postoji drugu godinu, ima izuzetno interesantne studente, raznih dobi, raznih godina. Znači, dece talentovane ima. Da. Ne da ima talentovane dece, ima ljudi. Imam studenta koji je 51. godište, Šandor Šlajf, slikar, koji 30 godina živi od slikarstva, nikad nije završio akademiju i došao je sada studira. Mi smo drugari, mi zajedno izlažemo, zajedno učestvujemo na kolonijama. Ja sam ga pitao, Šlajf, ali šta to tebi treba? On kaže, ja znam da imam šta od vas da naučim. Tu je Vasa Dolovački, tu je Marina Nakićenović, tu je Milan Miletić.
sami vrh srpskog figurativnog i realističnog slikarstva. Sami vrh ljudi koji su ceo svoj život posvetili veri da slika i slikarstvo nikada umreti neće i da će ono što se zove univerzalni likovni život, odnosno jezik, pardon, koji je razumljiv svim narodima sveta, uvek opstati, jer je to u stvari nosilac umetnosti u likovnoj umetnosti. Kao što film ima svoj jezik, kao što književnost ili muzika ima svoj jezik, tako i slikarstvo ima svoj jezik. Mi smo u ovoj zemlji poslednji čuvari te tradicije, a opšte je neko stanje i u društvu i na ostalim akademijama da svi kreću u neke nove, takozvane nove tendencije, nove medije, novu viziju umetnosti koja opovrgava važnost bilo čega toga što je azbuka umetnosti. Upravo sam to teo da te pitam. Da li je takozvana moderna umetnost druge polovine 20. veka i živjela svoj kratki život i da li se zaista ovo vraćamo korenima? Da li je tvoja procjena da je ovaj deo slikarstva o kome ti govoriš zaista neumrli deo slikarstva? Ja duboko verujem u to i ja to dokazujem svojim životom i svojim radom. Preko 40 godina slikam, a 30 godina od kad sam završio akademiju, 30 godina nisam ni jednog momenta se pokolebao, kamoli odustao od ovakvog koncepta slike. U svim vremenima, u svim tim vremenima koje su iza mene, su se pojavljivali razno razni trendovi, zasijavale velike zvezde umetnosti kojih se više ni ja ne sećam, a kamo neko ko nije ljubitelj umetnosti i slikarstva, i gasile se. Ja sam ubeđenja da ljudska civilizacija nema svoj pravolinijski i stalno uzlazni tok razvoja, duhovnog razvoja, ovo je naravno u polju duhovnog razvoja, i da ima svoje i padove, i uspone, i trajanja, i zastajanja. I duboko sam ubeđenja da je 20. vek početak osvešćenja čovečanstva, da je vreme da se vrati iz nekog ćorsokaka u kojih je neko uveo ili je samo čovečanstvo ušlo. Jedan od načina za to je da se vratimo proverenim, apsolutno sigurnim vrednostima koje su svevremenske. Te svevremenske vrednosti, kad je slikarstvo u pitanju, stoje u Luvru, u Pradu, u Metropolitenu, u Ermitaži itd. I to je ono što je moj reper. Šta je kvalitet? Sve ostalo je medijski, naduvana stvar, sve ostalo je propaganda i sve ostalo je u službi jedne jedine stvari, obrta i novca. Ja nisam interesantan nekom galeristi čiji je jedini smisao rada i postojanja da okrene velike pare, zato što meni treba mjesec dana da napravim sliku. Njemu je interesantan slikar koji će napraviti 10 slika danas, da od tih 10 slika on napravi veliki marketing i da ih proda za velike pare. Slikar dobija onoliko koliko stvarno to vredi. Znaju i galerista i slikar da to ničemu ne vredi. Ali neke velike korporacije peru pare, milionima se plaćaju bezvredne stvari i to je stvar koja je pukla. Nas u svetskim tokovima, u vremenu ovom koje je danas, kad se dešava ozbiljna svetska kriza, kompanije koje su nekad kupovale neka dela umetnička u milionskoj vrednosti, sad kad pokušaju da ih prodaju, shvataju da ne mogu da dobiju ni deseti deo toga. Sad oni tuže galeriju, a galerija nema koga da tuži. Ili je umetnik umro, ili jednostavno on je samo saučesnik. Bio je jedan bedni saučesnik koji je prihvatio da uđu tu đavolju rabotu. Ta se priča završava i završit će se. Zato su, ja sam čovjek koji je porastao iz sela i koji veruju neke stare, što kažu, drevne izreke i neka verovanja. Zato su krize dobre. Krize su rešeto kroz koje će da propadne ono što nije da traje i ostaje ono što treba da traje. Ja duboko verujem to čime se bavim i ono što učim moje studente, da je nešto što će imati uvek vrednost. Ja mislim da ti čak nisi imao mnogo izbora, obzirom da živiš u sredini koja ima antičku prošlost, da si ti nekako... Možda si živio i u tom vremenu, ko zna, pa sad ponovo, da li te ova sredina u kojoj si nikao zapravo ispriše? Pošto ja verujem u rekreaciju, ja mislim da niko ne živi slučajno negde, da se on samo ponovo vratio na staru pozornicu, da se neke stvari koje nisu dovršene, dovrše. I ja sam rođen 30 km odavde u Mačvi u Bogatiću.
Živim u Sremskoj Mitrovici, odnosno Sirmijumu od 83. godine. U gradu poznajem mnogo ljudi koji imaju apsolutnu svest kroz vizije, kroz snove, kroz reinkarnacijska iskustva da su živeli ovde. Ja nisam radio regresiju, ali ja znam, imam dovoljno razvijeno unutarnje biće koje meditira i koje je posvećeno duhovnom nekom razvoju, a posebno to često činim zaštafelajem pored mog masonskog hrama gde sam redovan, koje meni bukvalno signalizuje da sam na određenom mestu u određenom momentu već bio. A to je baš ovde. Ja sam pre par godina sasvim slučajno naletao na jednog francuskog autora koji je istražio poreklo francuske kraljevske dinastije Merovinga, za koju znamo da se priča da su potomci Zlatne loze, Isusove i tako dalje. Nećeš verovati, njihov predak Merov, znači to je početak naše ere, drugi, treći vek, su odavde krenuli na zapad Dunavom i stigli u Francusku, kako ih predstavljaju naravno pogrešno kao sikambrijske Franke, ali su zapravo sa ovog prostora. I očigledno je i tvoja vezanost i za Francusku, i za francusku umetnost, i za tvoj angažman o kome ćemo također razgovarati. Očigledno ta veza o kojoj ti govoriš je tako suptilna, ali tako dugotrajna da ona mora da ostavi neki trag. Neki stvari sam ja svestan. Međutim, naravno, znam da je to samo vrh ledenog brega. Da mnogo toga još nisam spoznao i da će mi se kroz život to otvoriti. Jednostavno sam svestan da živim na prostoru i na mestu koje je imalo ogromnu, ogromnu, neizmernu važnost za evropsku civilizaciju i za istoriju i za značaj i život moga naroda. Kad slikam ovo što slikam, apsolutno sam svestan da sam onaj koji treba da sačuva od zaborava nešto što nema možda veliku vrednost, globalnu vrednost, a to su narodni običaji, predanja, nešto što je svakodnevni, obični život, što je u stvari za historiografe i arheologe najsubtilnija stvar kad se okrenemo 1000 ili 2 godina unazad, onda nam samo umetnost ostaje kao ozbiljan i jedini verodostojan trag, ali sve drugo ostalo bude materijalno uništeno. A u duhovnom smislu dubokog samoubeđenja da ovde na ovom prostoru ja mnoge ljude poznajem, mnogi ljudi su moji prijatelji koji dolaze u ovu kuću, koji su svesni, apsolutno svesni, da nisu bez razloga ovde i da imaju određenu misiju. Neko je izoštrenije svestan o svojoj misiji, neko manje. Ja sam shvatio da je ono što ja treba da uradim je upravo da okupim jedan veliki krug ljudi koji će biti posvećeni duhovnim vrednostima. U vremenu kad je sve okrenuto materijalnom, kad je sve pretvoreno u dolar ili u euro, mora neko da sačuva nešto što se zove trajna vrednost ili duhovna vrednost. U tvom životnom slučaju se ponavlja nešto što je meni palo u oči odavno, a to je da su slikari, kao i neki kompozitori, neumitno ili, kažem, sudbinski vezani za ezoteriju, tajna znanja u dobrom smislu te reči. Tvoj slučaj me asocira na Da Vincija. On je bio na čelu Sionskog priorata. Naravno, tek je to otkriveno u našem vremenu. Danas razni istraživači istražuju simboliku njegovih slika, traže možda čak i ono što na njima nije bilo, istražuju Botticellija. Šta je Botticelli hteo sve da kaže svojim slikama? Ja bih hteo da te zamolim da iz ove lepe priče o slikarstvu i o tvom životnom opredelenju pređemo i u ovaj deo. Tvoja kopča sa ezoterijom, sa starim znanjima, koja su isto vreme bila i opasna u neko vreme i kojima su se ljudi bavili jednostavno zato što je to izrastalo iz njihovog bića, da se sačuva ne samo umetnost, nego da se sačuva i filozofija, da se sačuva tradicija. Kako u današnjem vremenu korespondiraš sa tom pričom ti koji si takođe otkrio sebe u značajnim ezoterijskim životnim opredelenjima koje su rezultirali tvojim ulaskom u masoneriju i tvoj aktivni rad u svemu tom? Opet priča iz detinjstva. Prvi put reč mason sam čuo na plaži u Bečićima kad sam ovako držao oca za ruku. Šetali smo s Milićem od Mačve i njih dvojica su pričali o Titu, da li je mason ili nije mason.
Kasnije sam, naravno, odrastajući posebno mlad čovjek u nekim pubertetskim godinama, u godinama kad traže svoj identitet, pipa za sve i svašta, tako sam je došao do te literature. Onda mi se, kad sam imao 23 godine, desila prerana smrt moga oca. Neposledno, posle toga, sam ja, stvarajući što plastičniju sliku o masonu, pomislio da je moj otac bio mason. Jer je sve što je radio, što je meni govorio i što je svome u okruženju činio, činio na masonski način. Za mene je to bilo na jedan način bolno iz razloga što sam pomislio kako je moguće da moj otac, koji je bio moj i otac, i prijatelj, i brat, i sve, nije meni rekao da je mason. Počeo sam da ispitujem njegove prijatelje, njegove vršnjake, njegove stare drugare i shvatio da oni ništa ne znaju o svemu tome. A onda mi se jednog momenta u životu desio Tapi. Vi ste bili dobri prijatelji. Mi smo bili stvarno veliki prijatelji, prava braća. Zatapio sam prvi put čuo video u nekim novinama s početka 86. godine. A onda smo u jesen 86. godine obojica došli slučajno na otvaranje jedne izložbe. Ugledali se na suprotnim krajima onog predhola Doma sindikata i krenuli istovremeno jedan drugom susret. Pozdravili se, zagrljili se i poljubili se. Iako se nikada pre toga videli nismo. Znao je on za mene, znao sam ja za njega. Istovremeno smo izgovorili koliko dugo želim da te upoznam. I od tog dana, pa sve do 29. oktobra 2002. godine, mi smo bili nerazdvojni. Nije se moglo desiti da odem u Beograd, a da na kraju svih svojih poslova, bilo koje doba noći, odlazio sam kod njega u jedan, pa ostanem do četiri noću. On je bio noćna ptica i slikao je, sedimo i pričamo o svemu i svačemu. On je pričao neverovatne priče. Priče koje su neke ljude nagnale da pričaju da možda nije zdrav, da možda nije čist. Međutim, moja je velika sreća da sam verovao i drugo da sam se uverio u neke neverovatne stvari da su se obistinile i posle njegove smrti. Tako smo nekom prilikom 1991. godine šetajući kroz Tršić, gde smo pomogli i tamo spomen zbirku Jovanu Cviću da se organizuje i otvori, kao slikari. U jednom momentu mi je rekao, jel ti znaš da ćeš ti biti mason, odnosno ti si već mason, mason se rodi, samo je pitanje dana kad će biti iniciran. Ja sam čovjek koji ne pita previše, ja sam čovjek koji čeka da mu, što treba da mu se desi, desi se bez neke velike moje inicijative, ako to stvarno tako, bit će tako. I 27. maja 1993. godine, na rođendan njegove ćerke Jovane, on me pozvao, znajući da sam u Beogradu, da dođem na dobro pečenje i za tom trpezom je rekao da je večeras moj prijem. Nikad to neću zaboraviti. Nikad neću zaboraviti taj moment. I zbog načina koji sam obavešten jednostavno svemu u tome i naravno zbog tog doživljaja inicijacije koji je ključna i najveća tajna u masoneriji, koja je u stvari ta magična veza koja braću celog sveta povezuje. Svako na svoj način, na određeni emotivni i duhovni način proživi taj čin iniciranja, koji je jedna obična pozorišna predstava. Ja ne želim da mistifikujem to, ali takva pozorišna predstava koja, valjda sve ono što smo mi akumulirali godinama, tragajući po sebi, jedan put otvori. Bukvalno se desi svetlost, i bukvalno čovjeku u jednom momentu postane masa toga o čemu je lupo glavu, jasna, kroz jedan tekst koji sluša tamo. Zašto, zašto se meni čini da su te duhovne stvari danas doživele jednu prizemnu profanaciju? Zašto se toliko negativnog konteksta prema svemu što je duhovno, pa i ovo što se tiče masonerije, danas toliko potencira u svetu? Da li ti smetaju te priče da su masoni veliki zaverenici koji pripremaju svetsku revoluciju, svetsku vlast i potpuno se negira ovaj duhovni deo samo usavršavanja rada na sebi, što bi se reklo, zarad nekih, da kažem, medijsko interesantnijih priča o tobožnjim zavereničkim željama i razlozima postojanja masonerije? Ja nisam možda pravi sagovornik na tu temu, jer sam jako kratko u masoneriji, znači od 1993. godine. To je za uslove svetske smešno. Sedeo sam za istim stolom i poznavao ljude koji su i 50 i 60 godine. Znao sam masona u 1992. godini koji je od 1922. godine bio mason.
70 punih godina bio mason. Znao sam jednog divnog brata Momčila Stankovića, kom treba sva srpska masonerija bude zahvalna, ili on lično doneo ponovo masonsku svetlost na ovaj prostor, koji je umro u 73. godini. Dan pre toga sam bio s njim, dan pre njegove smrti. U nekom razgovoru mi je rekao, sine, što sam duže i što sam stariji, sve više vidim da ništa ne znam. I ja sad sve češće, pogotovo posle završenog mandata velikog majstora u Velikoj nacionalnoj loži, kad me mlada braća nešto pita, ja kažem, nemojte mene pitati na pogrešnoj ste adresi, iz dana u dan shvatam da sve manje znam. Ali ću ipak dati neku vrstu odgovora na to pitanje. Suštinski, kako je civilizacija u krizi, tako i masonerija, u jednoj duhovnoj krizi. Oni koji su trčali za materijalnim vrednostima uložili su možda jednog momenta veći trud, pa se nama možda i dobroj većini i ljudi i masona čini da oni drže neki primat. Ali istovremeno i paralelno postoje i dalje ljudi koji su svesni da je samo duhovna vrednost ona trajna, prava, neprolazna i jedina smislena vrednost. Sve ostalo je potrebština. Da je to tako, pokazala nam je sad i smrt patrijarha Pavla. On je bio čovjek koji nije imao ništa u svojoj svojini i videli smo koliko je bio cenjen od svoga naroda. I videli smo koliko je njegova veličina dovela na njegovu sahranu mnoge druge ljude koje smatraju sebe za veličinu, a ti drugi neće imati ni pet ljudi na sahranu. E, u tom smislu ja mogu da kažem, jeste masonerija u nekoj meri, u nekom ćorsokaku. Ali sve dok bude bio jedan, masonska legenda kaže, sve dok bude bio jedan mason, bit će masonerije i punog smisla masonskog rada. Puni smisla masonskog rada je samo u jednoj rečenici krajnje jednostavno objašnjen. Cilj masonerije je da čoveka i čovečanstvo dovedu do čovečnosti. To je mukotrpan i težak posao, ali uvek postoje neki koji veruju u to. I ja sam jedan od tih. Ali si ti morao i kao veliki majstor koji zastupa braću pred spoljnim svetom, da tako kažem, morao da pretrpiš i čitav niz udara iz ovog svakodnevnog života, i političkog, i ekonomskog, i da preživiš nerazumevanja i da se boriš da objašnjavaš i te ciljeve i da neke stvari, što se kaže, držiš na okupu. Ja sam prvo zahvalan Tapiju, pa onda masoneriji, što sam u životu ušao u neke okolnosti u kojima onakav kakav sam odrastao iz moje porodice, nikad ne bih. Ja sam bio čovjek koji nije imao trunku hrabrosti. Naučio sam se hrabrosti u bratstvu. Bio sam čovjek koji mnogo toga ne bi mogao da izdrži i naučio sam to da izdržim u masoneriji. A shvatio sam da je jedina snaga koja me održala u svemu tome je zapravo duhovna snaga. Ja sam imao direktna suočenja s ljudima koji su u svakom drugom, sem duhovnom smislu, apsolutni moćnici nadamno. Apsolutni. I shvatio sam kako duhovna snaga i takve moćnike može da parališe. Jednostavno se okrenu i odu. Shvate da onu vrstu borbe koju oni žele ne mogu da imaju u meni. A da onu vrstu borbe koju ja želim, moraju da izgube i okreću se i odu. Ja kao veliki majstor, apsolutno nijednog momenta ništa nisam učinio da nekoga isključim, odstranim i tako dalje. Ali se desilo u moga mandata da neki ljudi koji su činili protiv interesa i masonerije, pa i moga interesa kao velikog majstora, moj interes kao velikog majstora je bio jedini u interesu organizacije i masonerije. Da ne kažem organizacije, ljudi kad se kaže u interesu organizacije, misle uvek o nekim na pogrešan način stvarima. Interes organizacije da se očuva ta nit, da je jedini smisao masonerije, duhovni rad, želja da se postane, pa svako pojedinačno postane što čovečni, kako bi loža postala čovečnija, kako bi velika nacionalna loža postala čovečnija, kako bi moj komšiluk, gledajući kako ja živim, šta ja radim, pokušao na neki način da me prati i da se promene na neki način. Moram da te na kraju razgovora pitam, evo da se napravimo krug u ovom razgovoru, da se vratimo na slikarstvo. Vidim da si pun želje da dalje dobro slikaš. Šta će biti tvoja preokupacija i životna i likovna u vremenu koje dolazi? Uf, ja prvo imam odnos prema životu. Onako, ja sam svoj grob prekoračao kao mason.
Znači, da li ću živjeti još 5 minuta, 5 sati, 5 dana ili 5 godina, ne berem brigu. Ali iskreno da budem kao otac devojčice od 2 godine i devojčice od 10 godina i sina od 27 godina, volio bih da živim još mnogo, mnogo, mnogo dugo. I posebno zbog mnogo filmova, kako ja to kažem, koje nosim u sebi, odnosno mnogo ciklusa slika. Nešto što me ovog momenta ovako jako, jako intrigira i o čemu razmišljam je približavanje 100-godišnjice Prvog svjetskog rata. Te velike tragedije našeg naroda, gde je naš narod bio svetski heroj broj 1. A dovedeni smo u poziciju ovog momenta na početku 3. milenijuma da smo broj 1, ali od dole. I ja imam želju da napravim jedan ciklus slika posvećen tim ratnicima, našim dedovima, koji su bili isti kakvi smo i mi. Samo su na neki drugi način znali bolje da se pokažu svetu nego mi. I mislim da onog momenta kad budemo shvatili da su naši dedovi živeli po zakonima, onim od gora, a ne ovim od dole, da ćemo morati mi da se vratimo svemu tome i bit ćemo ponovo na onom mjestu koje nam pripada. Jer ovom narodu i ovom prostoru pripada mnogo važno mjesto. To je istorija pokazala. Mi smo nešto posebno u svetskoj istoriji, posebno u ljudskoj rasi. To što mi toga nismo svesni, šta smo i zašto smo, doći će dan kad će se i to razotkriti. To ćemo vidjeti na tvojim slikama. Zakazujem ti sljedeći razgovor upravo kad te slike budu početi da se pojavljaju. Biće mi Dragane, zadovoljstvo veliko. Hvala ti mnogo. Hvala i tebi.